Zelena zona je tamo, možemo tamo. Ne. Tamo. Palato. U palatu idemo. Kanone. Kanone, jeste. Vojs kanone. A što znači sad ovo? Šta ovo predstavlja, tata? Ja, šo? Fajlovi. Šešir kula. Gore se nalazi šešir kula. Za decu nije dozvoljeno. Šešir kula? Da, gore možemo. Hoću ne idem u kola. Neće, ne bih ja. Ne znam za vas. Ajmo ovdje unutra. Tamo je isto dozvoljeno za nas. Ovdje vam, ovdje ću. Ovdje ću, ovdje. Wow. Aha. Ovdje. Stefan. Stefan. Onda kad diraš, više zabranjeno da se dira. Aj stani da te sam uslika. Mama, možemo i ovdje kose i ovdje tamo. Da vidiš mačeve, dođi. Dođi. Šta je gore? Ima i gore nešto. Vidi šta je gore. Da ona stvar nije bilo ovako nešto. Jel da go bilo? Kako ne? Kako se... Mačovi. Mačovi. Mač. Ali da pogledaš ove mačeve. To su bili pravi mačevi. Pa i ono su mačevi. Oni su bili lažni, ja. Ali ove... Kako? Kako je li... Nemoj da diraš kad je. Šta je ovo? A šta je ovo? A, keramičke bombe. Keramičke bombe, glozene bombe, fragmenti. Da vidiš, da vidiš brod. Opana. Ratnička, ovo je ratnička oprema. Tata? Tata? A šta je ovo? Znaš kako se ovo? A-a. Uz dovan. Uz dovan? Jeste, koji nije daleko, koji ti nisi daleko od njega. Sad ćemo da idemo tamo, samo mama da... Da vidimo. Mama, da je
kod Đule. Znaš šta je Đule? Da, on je kudlo. A vidi ono tamo. Ne, ne samo da vidiš. To je sablja. To se zove sablja, da. Kao... Ne. Kao mač. A vidi tamo. Da, vidi ovo. Vrhovi strela, to se stavi na strelu. A, i onda radiš ovako i onda pogodiš. Uzengija, znaš šta je uzengija? Ne, ne. Šta beše tačno uzengija? Uzengija, zašto se koristila? Za konja? Fragmenti staklenih bombi, gvozdene bombe i keramičke bombe. Da, drugačije oružje ima. Vidiš, možemo i gore da idemo? Da. Da, da, možemo i gore da idemo. Aha, da... Ajmo prvo tamo. Ajmo prvo ovamo da vidimo. Da. Razne vrste oružja. Da, sad ovdje možemo da siđemo. Jeste. Thank you.
Lijepo se ulazi, vidimo udove drvene sajdu, tako piše upravo Bora, njegovog veličanstva kraja. U sajduku drvena šuška, šuški, jer sve je ovo jedan. Da vidim koliko je to je mapa putovanja Miroslavljevog evanđelja i Petrogradskog lista. U nastalom veđer živu umalo izgubio život. Jedan od ugorskih vitezova, Stefan Rozman i njegov supruga Cecilija, prebacili su ga glasova na sobstvo. Čuveni pozni vitez, stariš trnice sa svojim klupama, Ja sam čuo da na ovoj televizor da je Stefan Stefanović, ali on su duži da bi imao jednu pušu. Stefanovićom. Pa da, to je poznato. Stefan Stefanović je poznato u Srbiji. Znam, ali Stefan Stefanović izgubio svoj život. Da, sinim, da. Tačno, da. Pa ne znam. A šta je dole? Cecilija, to je ona. Jel ima još skoro? Ajde, tamo stanite da vas uslika. Eto. Ali, našli cilj. Našli cilj. A kako možemo na šatu? Ja vidim na šatu. Prilazi, prilazi. Gde vidiš šatu? Mama ima još. Bye bye, tvrđavo, doći ćemo ponovo. Ćao, deco, jel vam bilo lepo? Da, a pape se gode. A meni bilo nije. Nije te bilo strah, super. Ajde, sad idemo malo do suvenirnice. Pa te idemo onda. Bye bye. Bye bye.